Pronađi miran kutak. Zatvori oči. Udahni duboko. I pusti da te reči povedu tamo gde ti srce šapuće da kreneš. Nisi izgubljen. Samo si predugo pokušavao da pronađeš put u tuđim mapama, u tuđim rukama, u tuđim očekivanjima. Ali dođe trenutak kada ti Bog ne oduzima nešto da te kazni, već da bi ti pokazao da je tvoja duša spremna za novi sloj postojanja. Jer, vidiš, ponekad ti propadne posao da bi se vratio na mesto gde te čeka sudbina. Ponekad ostaviš stan nesređen da bi neko drugi uneo toplinu u njega. Ponekad poklon čeka 2 godine da se otvori u pravom trenutku i pogodi u srce kao da nikada nije ni bio zaboravljen. To nije slučajnost. To je ljubav na delu, tiha, strpljiva, neodustajna. To je Božja ruka u tvojoj priči. Znam. Boli kada ne znaš kuda ideš. Ali ako ti se čini da je mrak, možda si samo tik pred zoru. Ako ti se čini da si sam, možda Bog samo čisti prostor da bi mogao da dođe neko ko će te voleti zato što jesi, a ne uprkos tome. I znaj, ljubav se ne gubi. Ljubav se samo uči čekati. Ako si je ikada voleo iskreno, ako je duša pamti, onda sve što se sada dešava, dešava se za vas, ne protiv vas. I možda ovo nije kraj. Možda je ovo samo usporeni zagrljaj sudbine. Ti nisi izgubljen. Samo si se vraćao kući na sebi jedinstven način.